Ksenija. Ksenija, koji si razred? Četvrti. Ti si osvojila prvu nagradu. Šta je to što si ti napravila? Napravila sam tuš kabinu za lutke. Šta si sve koristila? Slamčice, kesu i balon od vode. Koliko ti je dugo trebalo da napraviš? Pa jedan dan. Direktorka je rekla da mnogi radovi, osim što su kreativni, imaju i upotrebnu vrednost. Tvoj rad definitivno ima upotrebnu vrednost. Odakle ti inspiracija, kako si došla do toga, napraviš tuš kabinu baš? Želela sam da kupim, moja sestra je želela da kupi tuš kabinu za lutke, pa sam se ja onda setila da napravimo tuš kabinu. Škola koja mnogo polaže na razvoj ekološke svesti kod svoje dece, već četvrtu godinu održava izložbu radova od reciklažnog materijala. U izradi su učestvovali svi učenici, a radovi, osim što su bili posve kreativni, imali su i svoju upotrebnu vrednost, kaže direktorka osnovne škole Dušan Radonjić u Banji, Svetlana Ranković. Evo vidite u našoj sali da su svi prisutni prva i druga smena i učenici iz izdvojenih odeljenja, iz Marinovca i Brezovca, koji su jednostavno ne štedeći svoj trud, slobodno vreme, van nastavne aktivnosti, zalaganja roditelja i učitelja ovde doneli da pokažu šta su to oni uradili. Materijali su različiti. Plastika, razne vrste plastika u boji, od raznih flaša. Materijal je papirna galanterija, elektronski otpad, limenke od raznih vrsta pića, kartoni, zatvarači, možda sam nešto još zaboravila, ali slika govori. Što su to oni pravili? Evo, vi ste doneli da vam pokažete taj divan šešir, onda zatim nekog robota. Da, ja sam, eto tako da bih pokazala jedan mali uzorak ovako kako to izgleda, ali evo, pravili su svašta. I odevne predmete kao što su šeširi, haljine, do nekih predmeta koji imaju neku vrednost i upotrebnu vrednost. Upotrebnu vrednost kada su u pitanju možda neke kutije za odlaganje nekih predmeta određene namene. Videli ste jedan tabure, videli ste kolica, videli ste lampe, stone lampe, videli ste pepeljare, makete, kaveze za ptice. Znači, uopšte, dečija mašta nikada nema granicu, jednostavno. To je zapravo dete u svom svetu, u svojoj mašti, u svojoj kreaciji. Njih samo podstaknemo, odnosno moje drage kolege, nastavnici i učitelji, podstaknu decu da jednostavno budu ono što jesu, da budu kreativni. Kako se ti zoveš? Nikolija. Koji si razred? Drugi. Nikolija, što si ti napravila? Držač. Sad praviš? Držač za lovke. Ima neki rad ovde koji si ti napravila i stoji izložen? Da. Šta? Kuticu. Kuticu za šta? Za nakit. Čega si je napravila? Od novina. Koji si ti razred? Drugi. Šta si ti, Vuče, napravio? Motor. Motor si napravio? Da. Od limenki. Još nešto si koristio? Ne. Kako ti je trebalo da ga napravio? Trebalo mi je 2 dana da ga napravim. Kako se ti zove? Jovana. Koji si ti raz? Drugi. Jovana, šta ti praviš? Pravim držač za olovke. Ali ima neki rad koji si ovde napravila i koji je izložen? Robota. Robota. Čega si napravila robota? Od kutije za cipela, kantice od krema i od limenki za pivo. Otpadni materijal odlažu u kontejnere, da se on jednostavno ne nalazi svuda, nego na prostoru tamo gde jednostavno treba da se nađe. Ili da ga ovako kreativno iskoriste. Jeste. I ono što smo mi radili, to je ugovor sa preduzećem iz Topole, Stara Varoš, koja se bavi otkupom sekundarnih sirovina, sve ono jednostavno što nam što mi skupimo i što odnesemo, a oni jednostavno to otkupljuju. Taj novac nam dobro dođe da bismo upotrebili za neke nastavna sredstva koje nama trebaju. Među žirijem bili su predstavnici Omije Venčac, direktorka Smotra umetnosti Mermer iz Vuci, Nevenka Dojić i predstavnik škole.